Reality zvezda i bivša modelsica Ružica Veljković iza sebe ima burnu prošlost. Ona je sada majka jedne devojčice i deluje kao da je njen život krenuo u potpuno drugačijem smeru. Ružica je dobila ćerku sa izvesnim Markom, koji je inače doktor u Švajcarskoj, a trudnoću je čuvala u tajnosti gotovo do samog porođaja. O njenom privatnom životu trenutno se gotovo ništa i ne zna. Ipak, ekipa Paparacu lova uspela je pre nekog vremena da je uhvati dok je sa mužem šetala kroz Knez Mihajlovu. Podsjetimo, Ružica Veljković pobedila je u parovima 16. jula 2016. godine i osvojila je glavnu nagradu od 30.000 evra, ostavivši na drugom mestu Nenada Marinkovića Gastoza, sa kojim je imala turbulentnu romansu.